Evo Doris, ajde gledaj s menom. Ajde Doris da gledaš, znači kutije se otvaraju. Prikaži animaciju sam stavio. E, dragi naši Spartanci. Dobro došli. Počinjemo znači neko otvaranje kutija. Znači kutijice, čekaj. Ja ne mogu više čekati. Znači, ko će prvi? Ajde. Evo, ja ću krenut. Kaj, i prva kutija. Pola miliona i 250 golda. Ajde ti, Bijeka. I lagano klapa, evo, metio sam na animaciju. Mrda se, mrda. Znači, ne, šta se mrda, šta se mrda? A, zmrdalo me ga. 100.000 kredita, brate, i 250 gold. Znači, 1-0 za mene, bolji sam u kredit. Hajmo dalje. Sad ja? Ajde. Znači, opa! Kamuflaža za jak pancera, fucking nice. Opo, opo. Idemo dalje. Morat ću sad istražiti jak pancera. Jevo, majko, jevo. Kamuflažicu, dobro. Za tenka kamuflaža. I dobio sam dan premium i 250 golda. Izvali Bijeka, nastavi. Aha, evo ga, evo ga. Ide, ne ide. 250 golda i dan premiuma, brate. Yeah. 2-0. I šta, idemo dalje. Šta da kaže treća kutica. Da kad dobije tenka, iskočit ću iskuće. Dobio sam premium tenka od razine 2. Meniš. I 250 golda. Izvali Bijeka, sljedeći. Evo ga, brate, metio sam animaciju, klapa kutija, znaš, ono, u snigu. Znam, pa isto ime ni klapa. Ništa. 250 golda i dan premium. Ženo, hodi da gledaš, ženo. Hodi da gledaš, kad gleda Doris, možeš i ti, hajde. A ne znam, Doris. Znači, ide... Kako si birala? Jel treća ili četvrta kutija, Bijeka? U mene je, znači, sad sam i do sad otvorio tri. Tri? Sad je četvrta. E, Adela mi je sretna, hajde klikni mi. Hajde sljedeću. Čekaj, nemoj još čekaj ruler klikne, čekaj. Evo ja klikćem sad, otvaram četvrtu kutiju. Sad će tenka. Znači... Tank, al koji? Da vidim. DS. E, Sherman, Firefly i 250 golda, ajde dalje. Ajde ti. Neka, čekaj, sad Doris otvara. Evo ga, ide, brate, puče, dobio je tenka. 350 golda i 500.000 kredita. Pijeventi. Super. E, Bijeka, idem ja sa petom. Pijeventi. Bravo, šišaš me gadno. Triba sam ajde, jazim. Ajde, jebijem mu, matir. 250 golda i dan primio Bijeka sljedeći iz. Ajde, Doris. Ajde. Zima, onda ja se smrzam. I klapa, brate, ovaj se brzo otvorila. Nije mi ovo drago. I? Ajme, samo 500 golda. 500 golda, ništa. Adela otvara sljedeću. Samo 500 golda. Joj, da je tenka ista. Da li ćemo ovo osvojiti išta? Pola miliona i 250 golda, ništa. Bijeka sljedeću otvara. Ajde, ne je ništa dobio, da vidimo. Evo ga, ide. A Doris ovo klikne čovječe, znaš šta, mora ispast tenk jebamu, ja matijem. Ajme, brate, 100.000 kredita i 250 gold. A, ništa, Bijeka, za mene 5-0, brate, 5-0. Adela, sljedeću otvara. Daj Bolan Doris, nek otvori jednu. Otvara, cijelo vrijeme. Otvaramo šestu kutiju. Evo ga, tank! Nije. Nije, kamuflaža, jebijem mu Matija. A ima jednakav tank, jebo ga, otac. Biće za miksa, 100%. IMX 13-105. Ajde Doris, čekaj. Ajde Doris, probućaj ga! I petica, pancer petica onaj sam dobio. I 250 golda. Tank je neki, ispaje tank! Ispaje brate, čekaj šta je ovo, bok te. A neka kamuflaža mi je ispala brate. Ajme, meni jesam podivlja, kamuflaža. Ovo je dobro, ali čekaj. Za objekta 430 tu sam dobio kamuflažu. Dobro. E, hajmo, idemo, Adela, sljedeća. Pa dobro je, odlično, okay. Odlično. Dobro je to. Dobro je, sad je za mene jedan bod. Evo, ja otvaram sljedeću. Dobro si do... Pola miliona i 250 golda. Ajde, dobro, promućaj ekran, kako malo prije. Promućaj ekran! Promućkaj ga, Bijeka. Sad će Bijeka tenka.
Ne. 500 gola, vrati. Ništa. I ja ću otvoriti, evo, drugo, odnosno tri, još su tri preostale. Yeah. Čekaj, Doris, čekaj. 7 dana primio i 250 golda. Ajde, Doris. Nije još dobio ništa, nije on. Dobio neki mali. Jebim ti. Ide, brate. Ide, puni dan premijuma, 250 golda. Adela otvara predzadnju. Ajde, Doris, pa slabo si, moraš opet kupovati. Morat ćeš opet kupiti, brate, dok ne dobijemo, ne odustaje. 500 golda samo, mrš. Ajde. Ajde, Doris, ajde, skači po kući, skači. Ide, brate, nešto ide, ništa, 100.000 kredita i 250 golda. I još nam je zadnja ostala. Ja idem zadnju, Bože pomozi. Ajde. Ajde, Beka, u isto vrijeme da otvorimo. Ajde. Na 3, 4, sad. Bože pomozi. Evo ga, ide, brate. Da, premijuma, 250 golda. 250 golda, 100.000 kredita. Ženo, evo ti kartica, znači... Znači ništa, čorak! Znači čorak, brate. Neće nas, brate,